Hoću da budeš normalan. Ne, hoću ja da budeš ti pa normalan. Pa ja ne mogu da budem normalna bez tebe, razumeš? Aha, pa ne mogu. Ti ja smo zajedno, pa pričaš ovdje pa ne, svašta. Ne, nije istina. Ništa da. Nisam rekla što bi tebe moglo da povredi, ništa. Ništa. Ja sam se obraćala ništa. Za drugarima koji mene pokušavaju da naprave nekom pačenicom konstantno. Najnepoželjnija, godinu i po dana si sa mnom u vezi, najnepoželjnija. Ja se ne osjećam... Nemoj da budeš sa mnom, bre, bit ćeš poželjna s nekim drugim. Ja najbolji. Se ne osjećam najnepoželjnijom. Daj, ja bre, kažem bete, da oni mene prave najnepoželjnijom devojkom. Maš. Tako si već rekla. Tri godine. Rekla si, ja se osjećam najnepoželjnijom, nemoj da ti ja sad, brate, pričam, šta kad si rekla. Kad oni pričaju tako, da. Zato što oni već tri godine od mene prave takvu devojku. Nemoj sad meni devojku. Da se tu pravdaš i da mi pričaš šta si rekla, ja veoma dobro znam šta si ti rekla. Ti kažeš šta sam i na ja koji mislila. Način si pričala. I to kako si pričala, jako je bezobrazno prema meni, Luna. Što je bezobrazno, bezobrazno prema tebi? Bezobrazno. Ja sam ja tebe uvredila nečim. Jesi, mnogo si mu uvredila. Što sam te uvredila? No, ako si najnepoželjnija pored mene, ne znam šta tražiš sa mnom. Ne znam šta tražiš sa mnom. Ako ja nikad nisam rekao lepu reč, a ovdje sto... Kako kaže da nisi ti rekao si lepu rekla, reč? Ti si rekla, niko ne, ne zna ništa pronašao, lepo da kaže. Ja sam rekla za drugare koji se kao navodno mene gotive, niko mi nije pričao da mi pita kako ma sam ma voli jebeno. Me pred dupe, brzo za drugare. A ja ti govorim da sam njima pričava. Ogradi sve ljude sa kojima sam... Ali ja ne računam tebe alo, i tatu, ne imaš šta ti da ne računaš, imaš svakog da računaš. I tatu, i mamu, i mene, i svakog. Ali ja vas ne sad... A ne tu da mi kukumavčiš i da kukaš i praviš žrtvu od sebe. Ja ne pravim gadi vas u taj to. Koš, znači, razumeš? Ne mogu to da podnesem ja više. Ja ne stavljam vas užas. U taj koš. Ja nisam nikakva žrtva. Stavila želim si nas. Da budem žrtva. Stavila si nas. Čim kažeš, niko mi nikakvu lepu reč nije uputio, automatski aludiraš na to si ti žrtva. Da te niko ne jebe ovdje ni 2%, razumeš? Uz drugara da, niko me ne jebe, niko mi Uskrs nije čestitao. Jedna obradi. Osoba pored tebe i tata mi je čestitala, to je Jovana. Niko mi nije pričao da mi čestitao Uskrs. Ljudi beže od mene, sklanjaju se, gledaju me kao da nisam, kao da sam govno neko raspalo, zato što je ona pričao meni da sam najgora ćerka, šta već, da uspeli su da... Ne interesuje me tvoj odnos sa tvojom majkom. Tu još u takvom sliku o meni, da drugari beže od mene. Ne interesuje beže, niko neće da razgovara sa mnom, niko da reši priđe, sama niko problem ništa. S majkom, ne interesuje. Ma ne pričam ti o tome, mene ne interesuje taj ona problem. Ona priča, rekla si da ona priča, mene pa ja sam zanima. Svoj odnos sa majkom rešila tako što ja s njom ne razgovaram i kraj priče. S njom drugačije nema rešenja, razumeš? Poenta priča što je mene zabolilo, što meni za Uskrs niko nije prišao. Svi su bežali od mene. Šta ima ko da ti prilazi? Pa ja ti kažem da mene to nervira, šta? Mene to boli. No. Naravno, jer ljudi ovdje, kad pričaju o meni, Đedović, Mića, ko već, konstruišu o meni mišljenje, konstruišu o meni sliku tako da ovi ljudi stvarno misle i beže od mene. Super. Sada može da konstruiše ko hoće priču. Meni ne može da konstruiše može. Niko. Ko je? Ko meni konstruiše može. Priču? Svi ti konstruišu svako pomalo. O čemu? O svemu. O kome? Upijaš sa svih strana, sve živo. Za tebe? Za sve. I za mene, i za sve što skruži oko tebe, za sve. Najbitnije je mišljenje drugih. Kako? Tvoje mišljenje ne uvažavaš, ama baš ni malo. Ali kako? Da li bi ja vidim bila, ja ali kako, kad bi ja slušala tuđa mišljenja i kad bi ja, kad Luna, bi meni konstruisali druga mišljenja, ja ne bi bila Luna, s tobom i ne bi se svađala sa mamom. Luna, ti si zato interesantna za reality, zato što upijaš od brate najgoreg pacova na svetu, od ljudi, upijaš od ljudi koji brate ne vrede golom kurcu. Ali ja da upijem od njih ja ne bi bila sa tobom. Halo, oni meni pričaju da. Sve najgore od tebi da se tebi sviđa druga devojka, da me ti mene ne voliš, da me mrziš, da ovo, da ono. Pa ja kad bi upijala sve njih ja ne bi bila sa tobom. Ja ne bi bila, ne bi se svađala sa svim ovdje zbog da bi bila sa tobom. Upijaš i te kako. Ne upijam. Da. Upijaš. Pravite ovo od mene, pravite plačeš tu pred svima, Bože. Pa šta ako plačem? Pa šta ako plačem? Prvo se kurčiš pa onda plačeš. Ko se kurči? Ti. Čime se kurči? Ti, tvojim ponašanjem. Kojim? Tvojim. Tvojim. Lepo kažeš, dođeš, kažeš, Marko, treba mi pažnje, ja ću da se... Ja ću da... Pa šta ti ima da pričam, da meni treba pažnje, ti treba bre sam da imaš osjećaj prema svojoj tamo... devojci. Ti treba da imaš sam osjećaj, što te imam da govori, ne Marko, da, meni treba pažnje. Ne da kukaš tamo kako sam s tobom i sažaljenje i slične stvari, to je, ima ogromnu težinu, Luna.
Ja sam tebe prvo pitala, nisam ti rekla to. Pitala sam te, super. Ti mene treba da demantuješ. Neću te demantujem ništa. Za takve gluposti te demantujem. Ne dolaziš u obzir. Znači, ne dolaziš u obzir. To ću ti zamerim. Evo, kao što ti sad zamerio. To ću ti zamerim. Takve gluposti. Da kad me pitaš, užas. To da demantujem. Mi se ja budala, ne? Daj, sažaljenja si sam. Ja sam i sažaljena sa tobom, evo. Hoću tako da kažem. Žao mi te, stvarno mi te žao. Moram nekako te izvadim iz govana, ali ne ide. Ti si sama kopaš što dublje i dublje u ta govna. Pa eto, sad to zvuči sve iskreno. To je iskreno, pa nego šta, nego da je iskreno. Veruju to, slobodno. Ali ti svaki dan to govoriš. Veruju to. Ti svaki dan to govoriš, veruj. Da nema mene, ti nemoj da veruješ u moje postupke i moje... Ali tvoji postupci moje... ti govoriš meni svaki dan kako ne, ti mene vadiš veruj. Iz govana. Sad si ne, to upravo veruj. Opet rekao. Pa da. Da nema tebe, ja bi crkla. To sam dodao. To si ti rekao. To sam dodao. Eto ti. Eto, sad lakše. Ne. Eto. Definisali smo našu vezu. Ne, ja uopšte to ne mislim. Pa, okej, treba da misliš. Ti si jedna paćenica, ja sam s tobom samo iz sažaljenja i to je to. Kad mi ne bude bilo žao posle, vidjet ćemo šta će mi, to je to. Sad te žalim. Eto, da ti je lakše sad što sam ja to rekao. Ne, ali zvuči sad, kao da to stvarno sad misliš. Priča, pa i meni zvuči mnogo toga što ti rekla danas, da je ono potpuno iskreno i srca. A šta okay. sam ja za tebe rekla? Okej. Okay. Šta sam za tebe rekla? Sve to što si rekla, sve to vezano za mene. Kako? Što me ljudi predstavljaju najnepoželjnijom, da. Sve. Što me stalno omaložava. Sve je vezano za mene. Stalno govore da sam ja nikakva najgora, odvratna, ružna, debela, glupa, mene niko neće, mene niko ne voli, mene niko nikad nije voleo, mene si samo koriste sa zlatan koka i ovo i ono. Nikad se nije desilo da su oni rekli, je jebate, ova Luna ima neki kvalitet. Ti im daješ povoda. Pa, i da im ne dajem povoda, ali postoji osoba da hoće da kaže nešto, neki kvalitet. Ja nemam potrebu uopšte, pričam bilo šta lepo o tebi, kad si se tako izlaprdala danas. Bilo šta lepo o tebi, nemam potrebu pričam. I danas i par dana unazad. Ja mogu tolerišem jedno psihičko stanje, loše, to je bilo pre neki dan. Da mi praviš nervne slomove ovde svaki dan i ovakva sranja da mi priređuješ, da si mi priredila danas, to nećeš moći, Luna. To nećeš moći. To nećeš moći. Ili ćeš da se ugrizeš za dupe i boli me dupe, crkni, pukni u sebi. A da mi praviš nervne slomove, da mi plačeš ovde i slične stvari. Ne. Zaboravi na to. Ja ću samo da se sklonim, radi šta hoćeš. Samo da se sklonim, radi šta hoćeš, lomi, skači, vrišti, beži za druge, ne interesuje me. Znači, za dva dana imaš nervne slomove ovde koji se... Ovo drugi, nije bio nervni slomove, jeste, ja da sam te pustio, Luna, bio bi možda i gori nego pre neki ne, dan. Ne, nemoj da meni pričaš, ja veoma dobro znam tvoje psihičko stanje. I vidim kako je krenulo. Znači, ti bi krenula, plačeš, drugi bi krenuli, a, dža, bu, pas, nešto bi te... Nešto bi te neko pecnuo, razumeš? Otišla bi u kurac, razumeš? E, to si ti. Tako bi se desilo. Ja tačno znam, procenim svaku situaciju. Da te nisam izveo napolje, ko zna šta bi bilo s tobom. Nemo meni da pričaš. Vidio sam da počneš da pucaš. Menjaš boje u svom glasu. Kreneš da vrištiš, da kreštiš, da... Batali to, bre. Neću to da gledam, bre, uopšte, bre. I šta je tvoje rešenje za to? Boli me dupe, gutaj u sebi, radi što. Ne, šta je tvoje rešenje što tiče tebe? Šta su to, kao, oladiću te? Ne interesuje me takvo stanje svaki drugi a dan. A kako može da te ne interesuje tvoja devojka? Gde ima to, na kom svetu? Svaki u ljubavi, drugi, gde nekog ne interesuje? Svaki drugi dan da mi praviš nevne slomove drugi za glupost. Dan? Tako i svaki drugi dan za glupost, ono i dan sam doživjela nevni slom, jer je mama napravila katastrofu, ne zbog neke tamo gluposti. Ja sam ti lepo rekao, pričaš lepo s njom. Kakvi to veze ima sa mnom, bre? A ne da čekaš... S njom, koliko sam puta pričala, bre, to nema veze s tim, ona će uvijek da bude ista. To nema veze, apsolutno, ti to prvi znaš.
Što se previše lud sada. To ti ne zameram uopće to što se desilo, brate, ali ovo znači, danas nije bio neni som, ustala sam na stolicu jer me niko ne sluša, moram da se popne da bi me svi slušali. Da, počela sam da plačem, šta je problem, emotivna sam, da, u tim situacijama imala sam potrebu to da kažem. Super. Jer mi više muka da me drugi stalno ponižavaju. I sve indirektno najgore po meni tamo. Ma kako, gde si se ti pronašao? Svuda sam se pronašao. Ma ja tebe nisam pomenula, ja sam pričala za drugarima. Nema potrebe da me pominješ. Veoma dobro sam se ja pronašao, u svemu tome. Ali to je onda tvoj problem. Ne, imaš da me ogradiš, ja tebe uvek ogradim. Ja nikad ne kažem svi ste ovo, svi ste ono, svi ste ovako, svi ste onako. Ja uvek kažem koja ekipa ljudi je takva. Treba da, po imenima. Treba, po imenima. Sve po imenima treba. Ne da prozivaš ovdje kako koga stigneš. Prvo se kurčiš, to je kurčenje. Prvo se kurčiš, prozivaš sve, a onda posle plaćaš ko pička. Da li me bre s tim, bre? Svi. Baš zbog toga što se on malo, s njom malo, znaš. Džepio, evo ga. Aaaa, kako sam se. Aaaa, uuuu, a? Samira? Šta veš?